I pozdrav ljudi, sa vama je Urke Food TV Uroš. Krećemo da snimamo Minecraft tutoriale, Minecraft 1.7.4. Idemo tutoriale Urke Food TV. Uzet ćemo bonus sanduk, to jest chest. I samo što me nervira, krenula ova muzika, na Minecraftu ušao sam me nervira. I da, imam teksturu Fightful. Ekstra tekstura je obično, nije tekstura kao što su neke teksture dorađene, ovo je obična tekstura, samo što vidite malo uređena. Markice samo i to bi bilo to što sam imao da kažem. Naravno ne prekidam epizodu, ne prekinut ću epizodu, eto tako dosta, to je to. Znači ja sam rekao ja sam snimio to što sam imao, snimio sam kako ulazim u Minecraft i to je to. Pozdrav za nas ljudi, naravno, i Striver retardirana kokoška. Bože, Petra. Znate za to devojčicu kaže, Bože Petra. Svi sad zamišljaju kao da je ta devojčica reka Bože Petra, ona je samo reka njena drugarica se zvala Petra. Barem tako moji drugari shvataju da ona kaže Bože Petra, a njena drugarica se zove Bože Petra. Znači ona je mogu to da kaže Bože Milica. Ali njena drugarica se zvala Petra. Da se ošišaš ovako na ćelavo, Bože Petra, znate se to, verovatno znate, možda i ne znate, nije ni bitno, to što nije bitno. Znači ovako, užasno me nervira muzika. Tako. I sad se, ja mislim, bolje čujem, Urke Food TV se bolje čuje, aplauz. Ajde. I šta sam još već htjela vam kažem, i da, subscribe-ujte odmah, što sam jedan ubedljivo najbolji igrač u svijetu od top 100 njih, ja sam 100, haha, sad se prvi, haha, zajedno se nisam ni jedan od njih, što mi je u drugi video na kanalu, inače, to je to, i, malo zajebanci naravno, malo inspiracije, ispirali. Drvo. Moramo porasti. Ajmo, moramo jeći jabuke. Pa ne mogu. Majka, sinu kaže. Sine, evo ti jabuke, jedi. A ne mogu, majka. Ajde da porasteš i cepat drvo. Super, majku. Sam mogla i cepat drvo, jupi. Mama, slagala si me. Evo ga, mogu. Mama, ne mogu da su pojedi još jabuka. Pa ne mogu. Jebi ga, shut up. Oh yeah, shit. Oh fuck, bate, ovo drvo mnogo lepo, moram da ga se nasitim. Zato što... Ali mislim da ne treba epizoda da mi traje duže od ovog, zato što BUM! Zato što iskreno iscepa sam drvo, pokazao sam kako se cepa drvo i onda to je toliko, to je epizoda, ja mislim. Kako sam vidio ti youtuberi uzu jedan blok, slome ga i gotovi video. Uzet ćemo ovo, to je obavezno u Minecraftu. I kokoško, izvini koko, ubit će me baba, moram begat. Kada vidi da sam je ubio kokošku. Babo, slučajnost, nemoj me udarat.
Sine, ja sam ubica, baba ubica. Ujebem ti sortu. Jebati ulav. I šta sam odlučio? Da, odlučio se da živimo u ovom biomu ovdje. Sada na kraftujem jednu malu kućicu. Kućicu. U kojoj ćemo da živimo, u kojoj uvijek smo živjeli. To jest mogli da živimo. Ali ništa bez. Ništa nema bez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ne. Ajde možda tako. 6, neka bude 6 puta 1, 2, 3 puta 3, eto tako. Samo malo da dodamo neke dekorativne ovako borčići. Eto čisto ovako da bude neka mala kućica. Čisto ovako. Nebitno je. Ili ipak ne. Ili ipak da bude samo neka kućica. Užasno me nervira. Ova trava. Ali dobro, lijepa je. Lepa je. Umorio sam se. Majko, dugačka je trava. Doći će zmija. Furaj. Gotovo. I... vidio odgovor. Treba će nam kaktus i malo peska za samo odbranu. Pa ću onda ja sad ovdje napravim loptu. Pošto ne bih baš da trošim ovo lijepo. Ipak tako, gladni su. 4 imamo već 4. Zabržane poletine, ali trebalo bi mi još. Ja, upao sam u vodu, kvasio sam se. Dobro, naplašit ćemo, sušit ću se brzo. Dobro je, sušit ću se. Valjda. Samo mama ima da me grdi. Moram brzo da pobegnem. Furaj, mame. Ali dok ja malo ovo skupim, mogli bi se da ispričam neki vic. Naravno, vic, znači ne vicevi, malo vicevi dana. Ovako, vic dana. Dođe lav u pivaru lav i pita je ovo pivara lav. A ovi mu govore, jok ti si. Mnogo smiješno. Ili ovo neki ima skate, a neki neće. Gdje žena sa tetovažom leptira na kuku. Na kuk, znači na kost kod noge, kuk se zove. I tu ima tetovažu leptira. I ide kod doktora i doktor da je pregleda, vidi tu tetovažu i kaže, izvini, sreli smo se mi negdje možda? No, razmišlja, pa možda jesmo 100%, ako sam bila nekoliko puta na vaš prekaz. Ali ovaj vic neće shvatiti niko ko ne zna šta znači ako žena ima ovog leptirana onoj kosti kuka. Ko zna, može, samo se smeje. Dobro, neki možda to i koriste, ali to ja znam. Skupio pare, prose i bula. Nego, ajmo, malimo sad mi pojedemo nepovedenu piletinu. Što sam gladan. Treba će nam još ovog drveta, mislim, ovako ne daske, nego kore drveta. Baš nam treba. I sviđa mi se ovo drvo. Sad smo se stvorili u takvom biomu. Ovo je hladno, gdje je 6 minuta. To ili mjesto zombija je baš
ko neki napitak suši. Zato što... Zato što I ja sam zaboravio da snimam, pa sam čutao. To je šteta velika. Znači, policajci, nemojte me kazniti, to je bila slučajka. Evo, Ciga zna. Cigo. Molim. Daći ti 10 dinara ako kažeš da si vidio da sam ja nevin. Ovaj čika je nevin. Nevin? Da. Evo 100 dinara. Evo, nema 100 dinara, evo ti jedan štapić. Jedan štapić. Ja imaš štapić, evo vidiš štapić. Hvala, čiko. Haha. Viče Ciga, prodaje Ciga petarde, pa viče petarde, jedan čovjek vikne Murja, a on odmah šamponi. Ali taj vic je ovako. Petarde, Murja, šamponi. Ja se kidao kad sam to čuo. Petarde, Murja, šamponi. Inače, ne bom polovim. Jedna ptica bela. Naravno, malo zajbanci. Ništa neće faliti. I što sam privetio noće, a mi nemamo krevet. To je teško, pa ćemo morati da sakrijemo ovu našu jazbu. Brzo. Ajmo brzo, mi da prvo da napravimo. Koliko imamo? Eto ih. Može ovdje koji vratiti. Tri. 4. Tako 4 i 8. 5. 1, 2, 3, 4, 5. I sad stavite ovaj kaktus. I kad zombi pokušavaju da vas jure, samo oni se ovako nabodu na te kaktus. Da, ako se spomni ovdje kod nas, što će da nam vrati? Ubiće nas. Haha. Jao. Fuck, zajem sam jedan kaktus. Najve se su čajka. Inače, da, ja snimam Minecraft tutorial, ako ništa ne znali. Drugo, tekstura je Fightful. Obećaš mačo. Mr. Bean i Mr. Dobbins. Mr. Bean. Mr. Bean. Aj, jebe ga pauza. Fuck. Moramo da craftujemo. Sekirom. I brzo da begamo gore. Ne znam na koji se mi modne. Normalno. Fuck, to je malo teže. Znamo da padnemo. Ali... dobro, izdržit ćemo se. Koliko se može. Koliko izdrži vlada, toliko ćemo i mi. Djedo mraze, djedo mraze, djedo. Mrak je. Mogu napravimo i kuću. Kuću, 4 vrata. Golden door. I kao što sam, to je to za ovu epizodu. U sljedećoj epizodi ću ja da sedim i ja čekam dok ne bude lepo dan i kad bude dan, kad saglasni, ja ću lepo izaći. Ili lepo kad bude dan, ja ću da krenem da snimam tutoriale, da nastavim ovu kuću. Jaspi, što može se nazove. Enderman. I
I... ne još i... pozdrav! Ne još. 3, 4, 5, i pozdrav ljudi!